Ljudi, šta kažete za ovako iskorišćen prostor, pošto je ova tuš kabina bukvalno na sred sobe, normalno tamo je nered, ovde je kupatilo, vrata bez, samo tamo gde je WC šolja, vrlo interesantno. Sajko! Oje! Baš interesantno. Tamo nam je pogled. A to će Sajko već posle sve da vam snimi kad završi ovo kupanje od 7 sati. Good morning, Jakarta! Ovdje uvijek ovako kao magla sepija izgleda. Dobro jutro, ljudi. Krenuo sam na doručak, pošto Maja ne doručkuje. Idem sam, ona se sprema. Za nekih sat vremena, sad je oko 8.15, u 9.15 krećemo. Na ekskurzije, krećemo u obilaske, obilazimo neke muzeje, obilazimo svašta nešto, vidjet ćete šta će se dešavati danas. Ja se nadam da dole ima nekog sa kim ću doručkovati, ako nema, ježit ću sam. Vidite, ovi lifti su baš cool. E sad, ja sam se namjerno ovako obukao, hoću da vidim da li je okej da se ovako krećemo. Znači papuče i šorci i majica, jer ovdje smo primetili da su opet svi obučeni u dugačkom, pa ćemo da vidimo uopšte da li će neko nešto da mi kaže. Eto, ja ću biti vaše žrtveno jakinje. Idemo sad do ručku. Ako mi dođe neki lift? Ja sam uzeo ovu neku kao njihovu rižu, dobro salate, okej. Okay. Uzeo sam slaninu, jaja na oko, sok, ovdje su stajali džemovi, vjerojatno ću njih da gricnem, kapućino. Tako da ovo što se hrane tiče generalno ovdje, ja vidim da nećem imati apsolutno nikakvih problema. Na brzinu sad ovdje jedem i mislim da će me čekati društvo i krećemo danas. I spremni smo ljudi, idemo. Ekskurzija kreće, vidite ove bube, što su cool. Opet uvijek. Vidite žene, ne znam da su to što pokazali. Ja. Ekip. Čekaj, dođe ovdje, ove crvene, ove su lepše. Evo tu. Čekaj, te ovako malo podigneš kao. Cool. Ajde, idemo da vidimo što odimo da se. Ej, neka snimo, dobro smo počeli. E, skroz mi je cool ovako što sve njihove institucije imaju profile na Instagramu, na Facebooku, na YouTubeu i onda svud imate ovako linkove, nikove, odnosno kako se zovu na mrežama, to mi je skroz cool. Sad smo stigli ovdje kod jednog muzeja, ovo je jedan, obilit ćemo dva danas. Museum Bank Indonesia. Ili ti ovdje piše Sahabat Museum. Hashtag, da. Normalno, hashtag. To mi se mnogo sviđa, to volim. Da, dobro. To sam pohvalio i u Iranu isto, tako da idemo sad da vidimo šta ima ovde. Inače, ja sam u papučama i pitao sam vodiča da li je okej, okay. Maja je prikladno obučena i obuvena. Ja sam pitao kao da li mogu da ostanem u papučama. Kaže on, pa pobogu, ne ideš u predsjedničku palatu, kao naravno da možeš. Izvini. Nije dozvoljeno ovdje u muzeju da se koriste torbe, znači ako imate ručnu torbu, morate ih staviti u jednu plastičnu kesu. Ajde sad kad dođe Maja pokazat ću vam kako da nešto ne biste izneli, a plastična kesa je nešto kao torba, onako providno od neke jake plastike, gume, šta god. I normalno nosite kao i svoju torbu u kojoj mora biti. Mislim da, da postoji neki takav trend, trenutno, fashion trend, gde imaš kao jednu torbu koja je valjda obična i preko ide kao ta torba. Ajde pokazat ću vam sad samo da nađe Maja. Evo ovako izgleda ta kesa. U to stavite drugu torbu i eto, to je to. Fashion yes yes. Opet neke figure. Cool. Ljudi, normalno, ja sam ponovo našao neku povezanost koja nema veze apsolutno ni sa čim, ali evo ja ću ispričati čega ovo mene potiče. Potiče me na deo iz Harry Pottera, naravno. Znači, deo iz Harry Pottera, kada idu ono ministarstvo dole, sećate se oni liftovi kao, koji kao transportuju, jel da? Evo recimo ova dama je krenula sad u ministarstvo magije.
Pa, iz njihove turističke organizacije nas konstantno fotografišu, snimaju, tako da više ne znam u blici sa koji strana dolazi kod to sliki snim. Pa sam bukvalno izdala kore dobro već. British exchange the island with Dutch. Poredan, su oni samo Japancima verovali i samo su oni mogli da donose pare iz sefa, znači samo su oni mogli da uđu u sef. Vidite, ova dvojica, njima ništa ne verujemo, vidite kakve pace imaju, a ovom, ne znam zašto, ali njemu veruju. Evo je logo banke, kako se kretao kroz godine, jel te kako je evoluirao da bi na kraju dospeo ovako nešto. Evo je soba koja priča o njihovoj hiperinflaciji koja se dešavala. Evo ovako nam je objašnjeno. Sa 2300 za samo nekoliko dana skočila na 16.500. Dakle, za 1 dolar mogli ste da dobijete 2300 rupija, za samo nekoliko dana 16.500. To je ta njihova hiperinflacija koja je ovde isto ovako lepo, interesantno prikazana stvarno ovaj, kako je došlo do tog menjanja i kojom brzinom se sve to dešavalo. Hiperbrzo. Baš zato smo mi ovde ovaj, isto tako milioneri, kada smo došli menjali smo 100, za samo 100 evra mi smo mogli postavljamo ovde milioneri, tako da... Hotel Indonesia, the Semanggi Bridge, Koni... Moram ja malo da si igram. Hoće, ali ne na stranu na koju ja hoću. Cool. Hoćeš da... Do it! Ajde malo probaj ti. Probaj kao da baciš. Evo ga, bravo Marija, bravo. Cool, sviđa mi se. Objasnio, kaže ovaj da što god da skuša u Indoneziji, recimo ako skuša grepa, ona nema okuša grepa, jer toliko imaju začina. I evo ovde upravo priča o tim začinima. Biber. Cimet, dobro poznat, tako. To smo već apsolvirali, ali evo i ovde ga imaju i koriste ga često u ishrani. Šta ovde imamo? Cool. Durbin. Busola ili ti kompas. Što je ovo staro nešto. Evo ćete vidjeti razliku u odjeći i u oružju. Jasna je razlika. Britanska. Japanska. Normalno. Indonežanska, samo sa, ja bih rekao sa tulem, ali sa bambusom. Ovde sada nalazim je kao tiha soba, quiet room, gde su donosile najveće odluke koje su oni mogli odnesu. Evo ih ovde, kao nešto većaju, razmišljaju, donose odluke. Ovo je sad jako interesantno, postoje samo dva u svetu, jedan je ovde. Fore što on ne radi, a da bi ga popravili morali bi sve ovo lepo ovako da razlupaju, što bi stvarno bila šteta, tako da je on ostavljen ovako da ne radi. On se isto nalazi u ovoj tihoj sobi gde su donosili najvažnije ovdje. Samo je jedna prava. I ja sad pitam Diče da li možda mi kažeš koja je prava, ne možda mi kaže, zna li neće da mi kaže. Znači jedna je prava, ostale su sve ovaj... Kopije pojma, nemam pravo da kažem je prilike koja je, tako da ono. E sad, da li ću pokušati da podignem jednom rukom, da pokušat ću. Može sa dve, ali pokušat ću s jednom. Ovakvu polugu zlata koju možete izvučiti. Sad svi su ove sa dve ruke, 13,5 kila ima i stvarno je ono teško. E sad fore, podići to sa jednom rukom. Znači... Nema šansi. Ovako može, ali... Što je probiš? Šta, s jednom? Da, s jednom. Probi s jednom, znači nema šansa se izvući. Jedino to stavio. Pa da. Može, malo s jednom, ali stvarno. Može.
E, ljudi, ovo će vas obradovati i poznato je svima, verovatno, novac Jugoslavije, stare pare, vidite ovo. Sad, stare generacije se sećaju, verovatno, a evo ja ću ovako proći malo. Ova je poznata, tako, ova novčanica i meni je poznata ova, ovu sam vidio, mislim da neko od mojih i sada još uvijek ima kući. Inače, ovdje imate ovako novčanice svih zemalja. Pogledajte koliko je ovo, znači stvarno prava banka, jako je lepo ovo uređeno, baš mi se sviđa. Ali ovo je naše. Jugoslavija. Vrlo lepo. E, kažu da ovde treba prelaziti put sa samopouzdanjem, digneš ruku i samo kreneš jer ti niko neće stati. Mi sad nismo prešli, da li će nam sad iko stati? No, what? Thank you. I uspevamo nekako. Da. Uspevamo. Idemo. Uspeli. Dobre. Tako treba, znači samo ruku gore. A, ruka gore i samopouzdanje i s verom u Boga. S verom u Boga. Pogledajte vi ovaj bicikl. E, ako ovo nije ljubav, ne znam šta je. E, sad ćete imati priliku malo sa nama da prođete po ovim ulicama, da vidimo kako ovo sve izgleda. Mnogo je simpatično. E, ljudi, sad se nalazimo u ovom muzeju ovih lutkica. Ono što sigurno niste čuli, a nismo ni mi do sada nikad, to je da, ovo je jako popularno kod njih, ovo su kao one marionete, znate one predstave što imaju gde se upravlja lutkama. Ono što je interesantno to je da, tokom jedne predstave koja počne u 12 i traje 4 sata, svim tim lutkama upravlja jedna osoba. Znači, jedna osoba je morala da nauči sav tekst, prvo to, drugo da prilagodi glas, treće da tačno zna koju lutku treba kada pomera. Takva predstava je užasno skupa i taj majstor koji radi sa tim lutkama je užasno skup i jako lepo zarađuje, ali morate priznati da je ono zaslužio, mislim, to je stvarno ogroman posao, ogroman trud. Vidite, jako lepo izgledaju te lutke, ali vidite, s ovim štapovima ovako se pomeraju, mnogo cool, nisam zamišljao to baš, nisam znao da oni to shvataju toliko ozbiljno, ali jeste. Okej, ovo je Gundala, I think something like that. No, really? Gundala, ne znam. This is? It is? Oh, this is. Gundala, so. Yes. Gundala. And using for? Welcoming, really? Or maybe to say goodbye. Okay, so welcome. Dobrodošli ljudi sa... Welcome. Dobrodošli ljudi sa Gundala. Reč dana, Gundala. Ne, ovo su stvari koje se koriste za predstav napravljene od papira i zahtevaju jako veliku veštinu, jako puno vremena i zato su toliko skupe. Meni je u stvari fascinantno kako su oni uspeli od ove predstave nečeg što je tako jednostavno i obično i da naprave toliko veliku tradiciju i da ostanu dostavni toj tradiciji. To mi je fascinantno. To recimo, ja sam bar imao osjećaj, kao kad recimo smo mi bili mali po onoj emisiji Lako rođi djecu koju smo svi gledali sa onim našim omiljenim likovima, moje bio lavi, znači. To danas više nije aktualno, neko to je prošlo i više nije interesantno, a ovo, znači ovo datira boga pitanja od kad. Možete kupiti suvenire ove male, kao lutke, mnogo je cool. A možete kupiti velike, ako možete da ih transportujete, što da ne. Pazite, ovo svi nas okolo snimaju, jao bože, sad ću ja njih da snimam, inače to ne radim, a sad ću da ih snimam. Pogledajte ljudi ove njihove ove bicikle, kao to je za dvoje i dobijete ovako, u boj bicikla dobijete i šešir, mnogo su cool. Možda uradimo neku sliku. Ali ova radost. Pazite kako se snalazimo za meni. Maja čita jednu stranu, a na drugu. Ana, šta je kod tebe? Kod mene, pa ja se razmišljam da li ću nudle, šta ću podijem prvo šta ima na onoj. Ti, Maja. Isto nudle. ja razmišljam da ću nudle. Pa onda se... Maja bira hranu. Maja, šta si odabrao? Šta ćemo? Ne odabrao ni ja. Ovo su sve nudle, ali tako? Da. A ovo dole pirinač. Da. Inače, cene, na ovo se dodaju 2 nule. Znači, nije 35, nego 3,5 hiljade.
Šta ćemo? Onda ćemo ovo ovako sa gamborima, ali tako to smo rekli. Da, i ovaj kao prženi pirinač kažu da nije, mislim tražit ćemo kao da nije ljuto, što verovatno neće biti. Ali dobro. Probit ćemo. Tamo ćemo probiti sa slikama. To se zove? Čiloka. Čiloka. Jel ok? Ok, kao neko testo. Ljuto je. Da, ima, ima preliv od... Od čega je preliv? Ali je... U životu nisam probao ljuto. Da. Da ne. Ovo mi potiče me na njoki. Da, ali kao da su guste njoki nekako. Mene čak ima i nešto što me podsjeća na supu. Kao da ima rekao da je od tih začina nešto. I... Kad smo sletali, tačno je podsjetilo na nudle miris. Da, da, da. Miris je bio nudlas. Nudlas, da. Bila i riba u jednom momentu. Ma sve mi se... Da. E sad ostaje sam ovaj sramotica. Šta ti kažeš? Ne volim kirik. Ne, a? A ja. Imamo jedan dislike. A ovu probala sam ovu malu papričicu. Pazite, ovo što je manja, to je... Znam. Stigla klopa, nudle, vrlo je pirinač sa rakovima. Ja sam uzela sa gamborima ove nudle. Otrov u malim bočicama, da. Brasnik. Okej, ništa spektakularno. Rakovi? Nema se neki poseban ukus. Rakovi su? Rakovi su okej, samo što ih ima za zuma. 4 komata. Da. E, moje nudle su skroz okej. Ima ove klice, slojene klice. To ide u pad thai, tako da ono hrska kao pad thai. Slojene klice toliko deluju odvratno, deluju da. Kao crvi neki. A, obožavam ih. Da, da. Pazite ljudi, ovo koliko guma i to čovjek vuče ručno. Pazite foru, pošto je jako velika gužva u saobraćaju, recimo da sad hoćete da skrenete desno. Ovi koji vam dolaze sa leve strane vas sigurno neće pustiti, ali zato ima jedna fora. Postoje ljudi koji stoje tu negdje na raskrsnici i, što bi se reklo, žicaju ljude koji ne mogu da izađu, ne mogu da se snađu. Kroz prozor im pružite pare i onda oni svojim telom zatvore put, znači okrenu se leđima da vam štite ovu levu stranu. Znači sve ljude koji dolaze sa leve strane, oni će stati jer ne mogu dalje da idu od tog čoveka, vi prođete i to je to. Na svakoj raskrsnici to možete skoristiti, ima tu jedno 4-5 čoveka koji to ono fino regulišu, tako da i pretpostavljam da nešto i zaradi. Znači... Letiš, Maja. Maja leti. Svašta vrime je ovdje. Baš cool. Pa hoće, Maja. Probaj to zeleno. Odaberi dole. Desnu ruku spusti dole. Evo te, Maja. Bravo. Stigli smo u shopping centar koji se zove Grand Indonesia, Indonezija. Ovo je najveći u Indoneziji. Ovo je za mene bioskop, jedan od, u stvari ne jedan od, nego najveći u Indoneziji. Čak i svoje kreveti sa jastucima i organom ne možete da spavate. Znači ono gledaš film, malo dremneš. Lepo su to zamislili. Ovdje možete vidjeti njihovu različitu nošnju i ovaj, tamo recimo sad ću vam pokazati sa Balija. Vidite ovdje kad priđete, pozdravljaju vas. E, a ovo je ovaj sa Balija. Ovo ćemo uskoro vidjeti. Jednom će se pomeriti. Moraš da priđeš. Dobar dan. Ćao. E sad ćemo ovdje da se slikamo. Ajde, ma slikaj. Stisni. Ajde.
noć. Slikali smo se, e sad čekamo da izađe slika. Može, štampaj. Yeah. Imamo sliku. Imamo sliku. Ne, zajednička je. Imamo sliku. A što se tiče cena ovde, apsolutno ljudi, nema potrebe da kupujete u, ne znam, Sephori, u H&M-u, u Zari, jer su sve cene mnogo veće, ajde mnogo veće, ali 10-15% veće nego kod nas. Tako da, definitivno, ako želite nešto kupujete, to radite u njihovim radnjama, njihove marke, znači, i to je to. Nema potrebe što da ulazite u H&M i tako te stvari, znači to sve kupite u Srbiji jer je, kažem, jeftinije, oni ovde plaćaju, to je vjerojatno zbog marže, ali okej, okay, to je to. Mi sad idemo na ovu večeru i jedva čekam da vam pokažem kako to izgleda. E ljudi, ne znam da li vidite, ali tamo skroz gore idemo, 56. sprat više. 56. sprat. We're going to the 56th floor. Yes, I know. 56th floor. 56th floor. Ljudi, ovo je naš vodič, zvaćemo ga Shorty opet. Letimo 30. Jurimo 30. Da ćeš pisati svaki broj. Ovdje smo usporili. Mora da uspori da bi opa, stao. A uopšte nema nikakav... Uopšte nema nikakav tempo. Da uhvatiš nego ono. Program ne postoji. I tu smo. This way. Restoran na 56. spratu. Sad ćemo vidimo gdje smo. Ovo, smestili su nas pored prozora. Sjajno. Vidite malo kako izgleda. Ljudi, moram da vam pokažem pogled. Ovo je Lucky. A preko njegovog ramena... Pogled na Lakija. Pogled na Lakija. A ovo bre, Lakija je još najbolje mesto. E, sad ću vam pokažem pogled ovaj. Zbog kog smo i došli, kažu da ovo nigde nema, samo ovde. 56 sprat. Već vidim da je lepo. Svašta tu nešto ima. Peća ona. I da, tu su ona Marija i Saša. Ćao! Ljudi, samo ja sam se strpio, normalno Maja nije, vidite, ona je već na kraju. Ali ja sam se strpio i sa vama ću da provam zajedno ovo. Pazite ovo zlato. Sad će Lucky, beži Lucky bre. Oh, majko moje. Just go. Imamo da prvo pojedi svoje pa se pridruži. Vidite ovdje ima zlato. Da pretopimo to. Da pretopimo, aha. E, ajde vidimo kako je ovo. Jao. Ajmo. Ljudi, što je ovo dobro? E, ovo je najbolji salad koji sam pojao ovdje. Da. Ne znam, definitivno. Znači, ludilo kako je dobro. Če mi probao zlato? Evo, ima ukus. E, ali vidi to zlato, ti ide uz novu košulju. Nisi pojasnio svoj styling. Ludilo. Ja sam stojan i bez nape. Ovo je jedan naporan dan. Mnogo smo šetali danas, stvarno gore, dole. Znači, toliko smo se šetali. Sad je već, ja ne znam da li ima, ili ima 12 sat ima? Jedan sat ima. Jedan sat ujutru. Mi u pola četiri treba da budemo dole na recepciji. Znači, imamo da spavamo. Sat vremena ako ne požuriš. Sat vremena ako ne požurim, zato ću ja sada požurim, ujutru imamo let, idemo dalje, idemo za Kalimantan, let traje sat i po do dva, tako nešto, tako da se javljamo ili sa aerodroma, ne verujem, verovatno tek iz Kalimantana, ne verujem da ćemo pre, tako da, to je to, vidimo se sutra, ćao!